I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip ljudi. Danas ćemo otvarati pekove u Food 17 Draft Simulator. Kao što čujete po mom glasu, malo sam promukao, a i jutro je. I ovdje je stiglo, kako da kažem, italijanski Team of the Season, Serie A. Mislim da je tu, jest. Ide pack opening, imam 25.000. Ono što sam imao od prijašnjih karata u prošlom videu. Mislim da je prošli video bio, ne znam, samo znam da sam imao dosta dobrih igrača, ono. Full, sad nemam ništa. Tu što sam osvajao jedino, to je juče, nisam snimao. Što sam osvajao, to su ove karte. Mislim, ono što sam dobro dobio, vidite na prvoj stranci, ono iza tamo sve ne valja. Tu je Ronaldo 99, Sanchez 95, 95, Akinfenva, Messi 93, Suarez, Neymar i tako to. Idemo smi bac na pekove. U stvar, prvo da vam pokažem koji sve igrači imaju. E tu je Higuain, Mertens, Džeko, Nainggolan, Bilgija, ko će ga znat, Hamšik, Sandro, Kulibali, Kelini, Fazio i Buffon. Tu na klupi je Donnarumma, Caldara, Salah, Icardi, Belotti, Gomez, Immobile, Khedira, Dybala, Insigne, Baltediao i on. Tako da ćemo pokušati nešto dobro dobiti. Ajmo se baciti. Prvi pek. Aha, bit će nešto plavo. Ajmo drugi pek. Evo ga. A nije plavi. To jest nije dobar plavi. Mene nije plavi, ono jest plavi. Gdje tu ima? Varan, ništa. Znači kad vas u 150k peku, kad ti u 150k peku bude najveća ocjena 84. O ljudi moji. Šta je ovo? Ajde dalje. Treći. Ne, četvrti. Ne pamtim. Oj, opet će biti nešto dobro, ali ništa, pa zini. Ajde, evo ga. Caldara. Prvi iz italijanske lige. Mertens, pa što nisi plavi? Onaj strajker, znaš. Pa jet. Dalje iz engleske lige, pa ne treba mi to, treba mi ova italijanska liga. Boateng. Nikola. Martial. Jordi Alba.
Da, više 80 ocjena. Možeš mi dati nešto. Oj. Nema ništa. Hajde. Kante. Do, još tri. Ajoj. Dobro, ajde. Samo da su ova dva iz italijanske bilo ekstra. Kante da je odakle iz Chelsea, a ova dvojica iza što su iz ne znam nija čega, nek budu iz italijanske. Jonas 87. Aj. DG. Da, dođi mi plavi, nemoj to, nemoj glat žutu boju, zlatnu, samo dođi u plavoj. Džeko, evo ga Džeko došao, došao nam je brat Džeko, to se tražilo, bravo. Ajmo dalje. Evo, već imamo Džeku, što je ekstra. To jest, imamo samo dvojicu. A treba nam i 23. Ajde, bufuniram. Ej. Barem da nam bufon dođe. Izvinite što zijevam. Malo sam smoren. Pike. Griezmann. Majer. Majer. Kako već? Ko izgovara? Ko ovaj? Hauvin. Oj, sunce ti. Daj, brate. Niko neće da dođe iz italijanske depla. Niko. Osim Džeke i ovog. Ne, nisam zapamtio. Uf! Evo ga, legenda. Neville. Ko Pinto, ne, nije važno. Neville. To je to. Ajmo dalje. Niko. Rox. Luis, a njega imam, dobro, prodom se za 2 milijuna, sad vidite imam 23 milijuna, imao sam 21, ja mislim. Icardi, evo ga, treći. Yes. To je to. To je to. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Ajde, mora nam još neko doći.
I ljudi, a predložite mi neku novu igricu koju ćemo možda snimati na telefonu, pošto mi je trenutno računar u kvaru, ne znam šta mu je. Predložite neku igricu, ja stvarno više ne znam. Jedino da instaliram FIFA 16, ali ona koči pa ne može. Onda kako bi izgledalo na snimanju, na snimku, onda koliko bi kočilo. Ajmo dalje. Znači, komentar, igrica. Znači, bilo koje igrice, osim ovi što zauzmaju 2,4 GB ako GTA San Andreas, pošto to stvarno ne mogu doprinijeti svom telefonu. Jes da izbrišem sve jedne igrice, ali džaba. Imam i 3 GB slobodnog, ali on traži više. Tako da, ne znam, mogli bi Vice City snimat uskoro GTA Vice City, ali i to moram razmisliti, pošto je malo i glupo. Ne znam, bi li Clash of Clans snimao ili Clash Royale, zavisi sve. Vidjet ćemo u sljedećem videu šta ćemo pustiti. Kovo. I Barbo, joj. Propo čovjek. Koji mi je on sad timu tamo. Gdje igra. I sljedeći video je sigurno neka nova igrica. Mislim, ako vi nastavite u komentare, ja ne znam. Ja onda sam moram odlučiti. Koja igrica, ali je to meni teško, pošto ja sve igrice volim. Koju god da mi dadneš i Super Mario, ja ću sad igrat. Ko je ovaj Pizarro? Evo ga još, točnije 12,5 minuta snimamo, Bog te Iličića. Ajme sad daj nekog plavog iz italijanske. Aj daj, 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 daj. Ter Stegen. Ekstra. Jezda nije iz italijanske, ali ekstra, ej. Ajme dalje. Ej. Turan. Sančez, dođi mi plavi Sančez kojeg već imam. Da mi se proda za 2,5 miliona. 2 miliona, 2,5. Ajde, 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 ajde. Imamo još. Hop. Ej, ništa. Snimaćemo do 14. minute, mislim, ono, možda i malo preko, pošto ne smijemo na mobizenu više snimati od 15 minuta. Ne znam što, ali je to glupo. Niko. Evo, otvorit ćemo još 3 peka. Pošto je 3 srpska. Evo, ovo je prvi. Drugi, ono je prvo zlato, ovo je drugo blato i evo ga treća sreća, da vidimo šta će biti. I treća sreća je odabirala Salaha. Salah, yes! Salah! To se traži, Džeko i Salah u napadu. Pa gdje to ima? Ima svagdje. Još su ove kartice. Joj! Dobro, ljudi. To bi bilo to od ove epizode, nadam se da vam se svidjela. Iako je, ostavite like, normalno i subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!